Iako se za prvi plod čeka i po 6 do 7 godina, od vajkada se zna da su lešnici investicija za budućnost. Zbog te činjenice mnogi voćari odustanu od lešnika na samoj ideji. Međutim, upornost se isplati, potvrđuje Mladen Mihajlov, voćar iz Kaća. Počeli smo prije 16 godina, 2008. tačnije. Pa ideju, šta ja znam, ništa konkretno nije uticalo da se odlučimo na lešnike, ali nešto je moralo da se menja u poljoprivrednoj proizvodnji, tako da nije moglo ono čisto ratarenje, to je već slabije bilo stočarstvo, eto i znamo i kakva je sa situacija nikakva. Tako da odlučili smo se za lešnike. Šta ja znam, dosta smo mi to mehanizovali, na primjer ne trebamo hladnjača, što je najbitnije za za lešnike, nije kao jabuke, kruške i tako dalje. I šta ja znam, dosta smo zadovoljni. Sada Aleksandra i Mladena, braću iz Kaća, za savete i preporuku za sorte pitaju početnici. Kako kažu, nesebično pomažu kolegama. Krenuli smo, pa polako smo svake godine pomalo širili. Evo ovdje trenutno se nalazimo, lešnik je star 8 godina, 2015. je zasnovan. Tako i on je počeo da rađa. Sad očekuje se isto onako, s obzirom kakva je godina bila i nevreme i vetar i svašta omlaćeno, ali nije strašno, tako da održao se nekako. Održavamo ga pa sad vidjet ćemo kad krenemo sa skupljanjem. Krajem februara počinje da cveta, početak marta i onda tu idu prvi tretmani što se tiče hemijske zaštite u cvetu. Poslije u toku proleća zavisi ako je kišovito, ako je već tu svašta, zavisi od vremenskih uslova. Tako da otprilike nekih 6-7-8 prskanja godišnje ima ti nekih hemijskih tretmana, što od bolesti, što od insekata, što od raznoraznih vremenskih uslova. A sad skupljanje, onda tu bude krajem septembra, pa i početak oktobra, opet zavisi od godine kako šta bude. Pokupimo ga, ide na sušenje, tu je neki 8-9% bi trebalo da bude vlage, posle ide na krckanje i onda plasman ide. Razno raznim imamo tu što otkupljuju zdrave hrane i tako, sičarnice i tako, ima tržište. Iako tržište nije problem, cena jeste. Trenutno je kilogram čistog jezgra na veliko oko 700 dinara. U ljusci je znatno povoljniji, oko 200 dinara, ali tu nema matematike, kaže Mladen. U šestoj da, ali to je već pomalo i to opet zavisi od godine baš kakva se potrefi. Ali sedma godina, osma već to on tu počinje da rađa, sa nekih desetak godina, 10 godina, on je daje onako dosta dobar rod, ne kažem pun, ali opet to sve kažem, i od održavanja mi njega i prskamo i preko lista prihranjujemo, a puštamo i vodotopiva đubriva preko sistema kap po kap imamo za navodnjavanje, pa odmah kroz to preko korena da se prihranjuje. Tako da se pokazalo kao dobra investicija i da je dobro, tako da nismo promašili. Sorte koje su najviše zastupljene, to je ova Tonda, Istarski dugi, Halski džin imamo, Ludolf, to smo novo nešto i još par sorti tu smo uzeli. Mora više da bude zbog oplodnje. Kad se formira ovako redovi, uvek idu prvo dva muška, pa onda određen broj ženskih sadnice, pa onda opet muški zbog da bude unakrsno sve zbog oplodnje. Mi smo se posavjetovali sa profesorima sa poljoprivrednog fakulteta i iz tu rasadnika u Kaću što ima, tako da smo se posavjetovali kako šta treba. Mi smo se tog držali i nismo se, da kažem, nešto prevarili puno. Dobro smo potrefili. Lešnik se navodnjava 2 puta nedeljno. Najviše mu vode treba kada formira jezgro, zrno, te se tada i navodnjavanje pojačava. Rast samog stabla je vrlo karakterističan jer je krošnja u obliku vaze ili čaše. Lešnik kad se posadi bude kao ono što kaže običan izdanak, ništa veliko. Već posle 2. ili 3. godine počinje da tera izdanak iz korena koje se kasnije seku i formira se krošnja. Ona mora da bude u obliku, da kažem, čaše ili vazne, znači da su grane s polja, a iznutra da bude šuplje, prazno, zbog provetrenosti i osunčanosti. Da ima, da bi, što kaže lešnik, funkcionisao i dao plod i živeo, u stvari. A svi ti izdanci koji kasnije rastu, to se sve seče. To je nepotrebno, što kaže, to je kao parazit, on troši vodu i hranu, a nikakve koristi od njega.
ostavi se od pa 6, 7, 8, zavisi kako kad ostavimo glavni grana koji su rodne, a sve ostalo se ono seče i iznosimo iz njive i tako da iz voćnjaka i to je višak. Računica je sledeća. Pravilo je da po hektaru ide oko 400 sadnica. Ako stablo doprinese u rodu 5 kg lešnika, to je oko 2 tone tog ploda. Na sušenje krckanja otpadne polovina, te ako može da se proda 1 tona lešnika po hektaru, godina je odlična. Radna snaga je nešto što nedostaje posljednjih godina, ali taj nedostatak nadomesti dobra mehanizacija. Nema radne snage puno, zato što moramo, što kaže, više to da se mehanizuje. Pa kupovali smo ove turske, tu uglavnom su oni, da kažem, nekako najbolji, najpristupačniji za džep, što bi se reklo, ali iz početka smo bili ono sve ručni rad, kako se snađemo. E sad malo je to mehanizovano, sve malo više, tako da imamo kosačicu, smo kupili usisivač za lešnike i tako da... Da je dosta smo tu, ono što kaže dva čoveka samo da rade, da nema potrebe za većim nekom radnom snagom. Kod ovog voća rezultati se sumiraju u decembru, a Mladen kaže da je prethodna godina donela plus. Sad treba da se skuplja, za jednu nedelju dana planiramo, 10 dana vidjet ćemo od vremena kako bude i to je to što se ove godine tiče za lešnik, on je svoje završio, nam ostaje još samo zimsko prskanje u jesen, to kad otpadne 2/3 lista, tako struka nalaže, tako se i mi pridržavamo i to je to. Zimske radosti da ga krckamo i tako da pravimo kolače. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.